dame i gospodo, dragi sugrađani, dobar dan. Pre svega, izražavam zahvalnost organizatorima skupa na pozivu da stanem za ovu govornicu. To je za mene velika čast, ali i velika odgovornost da sve izrečeno ne zaboravim i da se borim da se ono što imamo u planu i ostvari. Okupili smo se ovde zbog prolivene krvi dece u Beogradu i Mladenovcu. Okupili smo se da podržimo zahteve protesta Srbija protiv nasilja, a zahtevi su, da podsjetim, smena Saveta REM, smena rukovodstva RTS zbog emitovanja programa koji afirmišu nasilje, gašenje štampanih medija i tabloida koji promovišu nasilje i koji ne izveštavaju objektivno, oduzimanje nacionalnih frekvencija Pink i Happy, hitno ukidanje programa koji promovišu nasilje, institucionalna odgovornost i smena ministra policije Bratislava Gašića, smena direktora BIA Aleksandra Vulina. Okupili smo se ovde da izrazimo nezadovoljstvo zbog nesposobnosti ili nedovoljne volje ljudi na odgovornim pozicijama da ispune zahteve, pa čak i da ljudski razgovaraju sa podnosiocima zahteva. Umesto kvalitetne i argumentovane diskusije u cilju rješenja problema, mi vidimo razvlačenje običnih ljudi iz naroda i njihovih porodica samo zato što su odlučili da se glasno suprotstave sistemu. Po ko zna koji put, vlast poseže za najčešće upotrebljavanim oružjem koje svakoj diktatorskoj vlasti donosi rezultat. To oružje zove se strah. Strah je najjače oružje, da ne kažem oruđe bilo koje vlasti koja ne preza ni od čega samo da na vlasti ostane. Takođe i najefikasnije sredstvo za samouništenje jednog naroda ukoliko mu dozvolimo da se raširi još više. Kod nas je strah toliko ukorenjen da se ljudi sa istim rađaju. Postao je deo folklora. Ipak, ovi protesti su dokaz da ima ljudi koji se ne plaše ili se plaše, ali su odlučili da se sa tim strahom bore. Ja se plašim, ali sam odlučila da se suprotstavim strahu, ne samo zato što gledajući vas znam da nisam sama, već zato što sam svesna toga da je strah činio deo onih metaka koji su se zabili u tela naše dece. Ti meci su kompleksni. Oni nisu samo metal. Sadrže mnogo pitanja, mnogo uzroka. Oni su bumerang. Iz tela nevine dece zabili su se u nas i zaboleli jako. Drugi deo tih metaka je nasilje. Nasilje je zastrašivanje iz kog strah i proizilazi. Nasilje je neobjektivno izveštavanje. Nasilje je reality program na nacionalnoj frekvenciji u sred bela dana. Nasilje su kanali sa nacionalnim frekvencijama koji te programe emituju. Nasilje je korupcija. Nasilje je nepoštovanje zakona i menjanje istih u skladu sa potrebama raznih biznismena i stranih korporacija. Nasilje je nepotizam i totalna nebriga za glas ljudi koji nisu dali glas vladajućoj partiji. Nasilje je i lečenje dece SMS porukama dok se milioni daju za nove stadione. Nasilje je vređanje građana putem medija i izvrgavanje ruglu pojedinaca i njihovih porodica. To je zastrašivanje drugih. Da podsjetim, nazivaju nas gubidanima, huliganima, hijenama i lešinarima. Nasilje je kada se organizuje fabrika botova da kreira javno mnjenje putem društvenih mreža. Nasilje je mobbing na poslu i održavanje atmosfere straha od toga da ćemo biti otpušteni ili da nećemo dobiti posao ako se suprotstavimo partiji.
Nasilje je i kada se ćuti na nasilje. Neću da ćutim i zato mi je drago što vas vidim. Ovom prilikom pozdravljam i pozivam moje sugrađane iz Dimitrovgrada ili ti Carinbroda da skupe snagu, a potrebno im je mnogo snage i podrške i da podrže protest. Hvala.